I taj skin više nema se kupi, sam da znaš. Timo. Oh! Čekaj, kako nema da se kupi? Bio je prošle nedelje, više nema se kupi. Fuck! To je cool skin. Da, a nije fora, brate, ja sam uzao baj. Jebi ga. Jaj. Ja. Kad sam vidio taj, a bio je 346 utorak, samo utorak. E, baš je cool skin. I posle toga je, posle toga ja sam taj skin poskupio. Prvi put vidio prošle nedelje. Poskupio je bio je 346. To bio kao... I onda je poskupio na 520, i onako, jebi ga kupio. Brate, čekam da bude neki faj skin na popustu. Sad je zaključan taj skin, više ga nema. Biće opet. Pa biće opet nekad, ali... Dobro, nije loše. Nrsa kali mi dalje bolje. Zapravo što da ne? Da, još jedna stvar. Da. Ne znam da ti kažem. Ali, Akali nema manu. Da, znam. Igrao sam Akali, evo te. I? Super, sviđa mi se. Da, kažem ti jako mi se sviđa. Da, iskoristio ti kad je bila free. Da. Sad kažem ti, bilo je fora, ja igrao Akali protiv Kate. Kad si mi rekao... Fuck. Ne, to samo se zebao sad, ne brin, nešto više napadeći. Šta si rekao? Kresi Duno, što pričaš? Duno. A? Nemam pojma. Da li da budem pizda, pozvam Bloodthirster? Nemam. Zašto fore? Ovo mi buffuje shield i onda ću još da se buffujem shield. Pusti farm, tako da. Da, farmu. Pa sad nije fora ako te ja lupim sa mojim E, moje area effect ima. Nije fora ako te lupim sa mojim E. A nije fora. Pa ne radim... A mi si pizda. Vidi ga, vidi ga. Ne vidiš me. E vidiš, ja sad znam koji su vajni skinovi, zašto sam igrao s njom. Skillovi misliš ili? Da, skillovi. Greško sam rekao. Pa nema mi ništa... Slučajno. Pora. Auto attack. Auto attack će tebi. Da, fora što ste bi jako brzo punio ovo, čudo. Ću da bacim kolačić. Možda sam treba smite da uzmem pa da drnem. Sina, ne može ovdje daći. Fuck. Fuck for duck. No. Slučajno! Sve se ne mogu iz tebe sad da ubijem ili neći. On tam. Tako da nemoj ni ti da napadaš onda. Ne napadam namjerno. I drugi put si mi, nemoj sad beži zato da što mogu da, da ispali me. E pa to nije fora, sad već nije fora. Sada već nisi okej. Jebi ga. Nisi okej, stvarno nisi, stvarno si peder. Što? Jako si veliki, pa jako si veliki peder. Pa jebi ga, health! Pa ti stvarno nisi popeder sada. Još te nisam ni napada, sad ću te napadati non stop. Okej, napada jebote, ali nisam ja tebe napadu namjerno. Ja sam na health išao ovaj put. Pa zašto, znači ja nisam išao po tvoj health. Pa jebi ga, trebao si. Pizda si stvarno velika ispada. Mnogo si, trebao si.
Veze. Mindig este homo szex. Nem mozsas, hogy elmejel. Miért, de nem gondolom, hogy nájszben. Na, tisztalj. Fuck, don't need some. Aha. Whatever, thanks the help. Kúszom jól is abb képeri. Haha. De forrás tőlem flash-e, vagy non-stop. Yeah. Who needs a beat down? Vajon to? Ez mnogo toga. Čega, te? Da. Pa naravno da stripu kad ne ide protivnika. Ne ne znam, ja nemam utjece kao da je to previše nešto zajebano. Sereš, si igrao nekad protiv Akali? Jesam. Shit. I have slain an enemy. Šta se desilo tu? A? Šta se desilo? Šta se desilo? Mislim da si krenuo u pogrešnu stranu. Teo sam da bežim pa da uradim ult, pa da bežim pa da uradim ult tako da skinem health. Onda da, znam njen ult, sjećam se. Ovaj, i razmišljam se da je to dobra ideja, ali sam ukapirao da nije. Sreš! Jeserim, ospijem se. Zašto je moj turret slabiji od tvojeg? Šta si ti radio? Do not question what I do. Embrace it. Hehehe.
Umjesto vikne, this is Sparta, vikne, this is Freljord. Ja to ne volim, Vaj. Što? Ti jako mnogo damage-a nanosi. Sereš. Čekaj, tek da uzmem iteme. Nema vede. Božan to kad odletiš na turret. Flashao si bez veze. Nema veze. Ima veze, velike veze. Ima veze što tvoji minioni me neće sad ubiju. Sumnjam. Neće. Daj brat, imaš Hexed Gunblade. Ajde, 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 naparite turret. Really? Yep. Na defanzivu si potrošio takvu. Znam. Between. Ej. Ajde moraš ovo. I eventualno... Šta mi još treba? Da ti konaš da ja nemam odbranu, da ti mene tako lako i ubijaš. Ovo mi ne treba. Sada će mi to. Dogovarili smo se ne turet, zar ne? Ja ne napadam. Okej. Nemam te pogodim. Šta? I okej. Kako je moguće? Dobro. Kako se ovo moglo desiti? Pa ne znam. Dodaš, ja sam tebe prvi ubio, tako da ti imaš prvi respawn. Pa sve jedno ovo mi je nejasno. Kako sam ja mogu tebe da ubijem? Ja čak nemam ništa. Čekaj, nije, možda imam nešto. Šta je spell vamp? Šta je spell vamp? Spell vamp da ti... Ovaj ability... Restore your health. Okej, ne znam šta. Ne znam kako sam mogu to da uradim. Morao sam, znači sam... Ne veze, nadam sam ti damage posle, tako da...
Vidi ga što je homoseks. Kako božam to. Koji si ti homoseks? I sad lijepo iskoristim potione. I sad te mirno čekam ovdje. Ne znam ja po potione. Da verao sam da ćeš me ubiti, ne znam zašto nisi. Jo, pa ti imaš... ono sranje. Koje sranje? Ono što sprečava moj sljedeći spell. E, ako me minion je ubio. Ne, što ti pizda. Eto, kažem da što si pizda. Da, imam Banshee Veil. Na picimetar ti je ostalo health-a, koliko ti je ostalo? Hm? Koliko ti je ostalo health-a? 25. Pa znao sam da. Imaš i Trinity i ovo, ja nemam ništa od full build-ova. Ja sam znao da se Vine E računa ko basic attack, da se Vine E računa ko basic attack, na ne bi. Još... Trinity stavlja. Neeee, idioti glupi! Šta sam sad uradio? Pa Hextech Gunblade sam imao. Da, pa? Pa mogu sam ti nanijeti damage time. Da. Ti, kontra da ja health-a nisam imao. Ja sam kažem ti sve mi jednako sam se sad iznervirao. Besan sam, sad sam jako besan. Nije, ti meni ništa šturete, ja tebi nisam još ni prvi. Dok ja tebi uništim... Ona ne može toliko lako da kliruje minjene, Akali. Kva je pizda? Look at my health, my health is amazing. I have it so much. Džabe ti to kad me napadaš, ja te vidim. Ne može, vidiš. E, tebi nanosi veliki damage, ali ja nemam stit. Nemam s čime da se branim. Ti imaš Banshee, Banshee Will i to... Evo, blocks next enemy ability. Još 55 magic resist. Ne samo što je magic resist, nego što blokira taj... Imam health regen već je. Znaš koliko mi health regen? 9.9. I ti si 18 i levela sam 16. Well, you sucks. Ne, suksujem da sam da je bilo ovaj, protiv Kate. Opet bi te na neki način ja razbio. A viš koliko ti health ostane? Da, znam. Znači, nije da nije toliko jaka Kali. Ona je previše jaka, ali ne može pa ti vaj. Znaš da je ona samo, čak i da sam na budži shield. Ja ne mogu tebe da ubijem. Čovječe, tu letu koliko treba da me ubije. Pa to ti kažem. Koliko imaš health-a? 2800. 3. 1800. 3500 sad imam. 1800. Kažem ti, ja ne mogu ništa da uradim.
marš. Ma, boli mu ovo glupi turret. Ja, viš ti koliko si brzo clearao minje? Poenta. Poenta je da ne mogu dođen do healtha. Ti imaš previše healtha, ja imam 1800, 1900. Poenta je da ne mogu ništa da uradim. Ništa. Da, ali ti meni brže skidaš health u tome hore. Poentaš. Sve je jedno. Ti imaš veći DMG. Ti imaš veći JBG. To ti stoji. Ne, odustao sam od ovog meča. Realno koga god da sam uzeo. A da, neće ovdje se napadne. Enemy team agreed to surrender with one vote, 4 and 0 against. GGBP. Nije GGBP.